ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Telepromptujem. Ja moram reći da imate pelu. Aj smrde vam nogi. Vazduhohova. Ići ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo. Nekada davno u jednoj zemlji na brdovitom Balkanu živeo je jedan Babić. Koji Babić? Zoran Babić, koji postade šef poslaničke grupe vladajuće stranke. Na njihovu žalost, Babić bi vrlo pričljiv, iako je često ćutanje zlato. I tako jednog dana u jednoj zemlji na brdovitom Balkanu iz neba izroni vazduhoplohov. Politika mnogih ovde kritizera liči na bespilotne vazduhoplohove. Evo, mislim se, šta su to bespilotni vazduhoplohova, šta je bre to? Od nekud su navođeni, a nikad ne znate gde će da slete i u šta će da udare. Ne znam, možda je do mene, ali mi i dalje nije jasno. A vama? Pa ne znam, čovjek pogreši očigledno. Ne znam šta je to. Ne znam ni šta znači ta reč. Drago mi je što su ti lapsusi uveselili nekoga u Srbiji. Siguran sam da od tih lapsusa niko u Srbiji neće živjeti bolje, neće živjeti ni gore, ukoliko je jedina greška taj lapsus. Ali nije, gospodine Babiću, nije to jedini vaš lapsus koji nas uveseljava. Ne da se ne govori o tome, nego smo svemirskim godinama udaljeni od bankrota. No comment. Političari pričaju da narod ne razumije. Ne, on je duhoviti, on je popularan. Danas priznajem, gospodine Vučiću, ja vam se divim fizički i mentalno i bilo kako. Luda mu razi, ne luda. Kad bi se na ovom završilo, još bi bilo i dobro, ali ne. Veoma strpljivo trpimo uvrede i nije ovo ni prvi, sigurno neće biti ni poslednji dan. Ali apelujem na kolege da se uzdržimo i da danas amputiramo suetu. Amputirali suetu? Pa progutala sam suetu. To izgleda samo gospodin Babić može da radi. Kada bi dobio dinar za svaki lapsus koji izgovori, Babić bi do sad bio milioner. Ako ovako nastavi, sledeće godine u ovo doba bit će milijarder. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, ti je vrdo. Telepromptujem. Ja moram reći da imate pelu, a i smrde vam nogi. Vazduhohova. Ići ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo.